29. Petra pravi, danas je svetski dan hrane. Da li znate šta je to svetski dan hrane? A da li znate šta je to vaš rođendan? Da. Da. Tako i hrana. Da, mi slavimo naš rođendan. Tako je. E, tako i hrana, pošto je mnogo bitna za nas život, za naš život, ima svoj dan. To je današnji dan, 16. oktobar, kada svi slave ovaj dan kao rođendan hrane. Sad ćemo mi da pričamo malo o onome što smo videli juče na pijaci. Može? I da vidimo da. Zašto je toliko hrana bitna za nas. Kažite mi, šta ste vi to juče videli na pijaci? Sada je lupu, krompir, šarletu, rožnje, ročice, rodni, šta još? Kruške, grožđe, malije, beli luk, bravo. Koji ste još luk videli juče? Crni, prazni. I crni, prazni. Prazni luk, bunda, šljive. Bravo, evo gledajte malo ovde. Papriku. Limun. A jeste videli kjelerabu možda? Ja, slabu. A? Jeste videli kjelerabu? Ne. Niste videli kjelerabu, vi ste otišli ranije. A da li ste videli bele rotkve možda? Niste ni to videli, onda ćemo sledeći put da vidimo. Šta smo još videli? Jesmo videli neki možda... Šta smo ono pričali? Šta se stavlja u supu i daje miris supi? Pešta. Pešun. Ce? Celer. Šta još? Paška? Paška. Paškanac. Tako je. I vegeta. I vegeta? Da li je vegeta to što sad pričamo? Ne. Nije. Kada stavimo u supu svo ovo povrće, uopšte nije potrebno da stavljamo vegetu. Ne. Tako? Da, zato što se kao u vegeti nalazi neko voće i povrće koje uopšte nije zdravo i koje je mnogo slano. Da. E, sada mi recite, znači sve to što ste vidjeli na pijaci se zove Petre kako? Šta je to što ste videli? Vuče pa. Bravo, vuče. Posle toga smo išli gde? Prodavnicu. Prodavnicu zdrave hrane. I šta smo tamo videli? Šta je to zdravo i šta je to što tu i prodavnicu bila nije zdravo? Videli smo neke bombonice. Videli smo bane. Videli smo... Jer se sećate one... Sučok. Bravo. Videli smo sučokrat i taj... Videli ste i semenke. I kakao. A odakle se staši dobijaju semenke? Od suncokreta. Iz suncokreta, one velike bele semenke, odakle mi to dobijamo? Od bundeve. Od bundeve? Ja sam dobila od živa. A se sećate šta smo rekli, kako se još bundeva drugačije? Bravo. Kako se bundeva drugačije zove? Ti? Tikva. Tikva. Ili? Bundeva. Ludaja, ludaja, možda ludaja, tikva, bundeva. Ne, to je ružno. Tako, nije ružno. Ne, tjeta. Ona samo luduje po nekoj njivi tamo, zoki ne se da poštiš. Banja. Tako. Drži me na oku. Drži me na oku. E sad, kažete vi meni, šta još ovdje mi se vidimo? Vidimo papriku. A da li možete da mi kažete sada kada prođe jesen, mi smo svo to voće i povrće jeli sveže, tako? Kada prođe jesen i kada dođe zima, za zimu kako mi spremamo to voće i povrće? U jesen. U jesen, ali šta mi to radimo? Šta spremamo za zimu? Zimnicu! Tako je, i šta mi to stavljamo za zimnicu? Kupus. Kupus. I onda će onda bude kakav kupus? Kiša. Šta još stavljamo? Evo ovde ovo jedna teta, domaćica, sprema turšiju i sprema krastavce. Šargareti. Šargareti. Jakovići sprema. Šta još? Pa? Paprika. Šta se još sprema od paprike za zimu?
Ajgar, da volite li da jedete ajgar? Da, da! Nalaze u paprici, a to je vitamin C, koga baš ima puno u paprici, ima ga, a nisu sve paprike ljute. Ja sam pio vitamin C. E pa Neco, ne moraš stalno da piješ vitamin C kao lek, nekad možete da jedete, znači više paprike, ona ima puno vitamina C. Šta još ima vitamina C, a što je jako zdravo za naše telo? Od voća. Kaži mi, Petre, šta je to? Ja, mama, paprika isto. Od voća, šta je to? Puno vitamina C što mi zimi mnogo jedemo ili pijemo. Narunča. Bravo, još. I još šta je to? Brstva. Koje to voće koje zimi? Kiseo, brstva. A? Slušajte, majde pogodite. Ima puno, puno vitamina C. Žuti jesam, bravo. Ali nemam žuticu, bravo Tereza, dobar sam ti kad imaš groznicu. Limun. To je jedan kiseli, kiseli limun koji je jako zdrav za naše... A što plače? Telo, zato što je mnogo kiseo. Ovako se skupio zato što je mnogo, mnogo kiseo. Ali je jako zdrav, tako? Da. Šta još mi to možemo da spremamo za zimnicu? Valjda je jedno isto paprike i vitamin C. E, pa nemoj da piješ vitamin C, rekli smo da možemo vitamin C da jedemo. A jel se sjećate tamo na onoj polici u zdravoj hrani imali smo neke sokove? Da, za koje smo imali smo barni. Barni, bravo. Koji nisu zdravi, a ispod dole onu flašu što sam ja pokazala su sokovi koji su bili zdravi. A koji su to sokovi? Od šarga i od cvekle. Da li možda neko od vas zna zašto je zdrava šargarepa? Za vid, kako je ona deca koja jedu više šargarepe i piju sok od šargarepe, znate kakve će okice da imaju? Da li znate kakve oči ima soko ili oro? Oro, znate šta je oro? Da. Velika ptica, grabljivica koja leti visoko, ali ima tako dobar vid, Staša, da kad ovako pogleda dola, ona može da vidi jednu malu ribicu, jezercetu ili koku i kad krene na nju, one smije. I živi visoko. Da, znate zašto on vidi tako malu koku, Petre? Zato što ima dobar... Ima dobar... Buče? Šta ima taj sok? E, da bi imali... Tako, da bi imali oči sokolove i da imate dobar vid, treba da jedete puno šargarepe. Ja jedam uvek. A sad mi recite, cvekla, da li možda neko od vas zna zašto je zdrava cvekla? Zašto je toliko bitno da mi jedemo cveklu? Ne znam. Ne znate? Sad ću ja da vas kažem. U cvekli se nalazi mineral koji se zove gvožđe. Znate kada idete kod lekara i kada doktorka kaže sad treba da vadimo krv da vidimo kakva vam je krvna slika. I onda oni, kad vama izvade krv i kad vide kakva vam je krvna slika, oni najviše gledaju kako vam je gvožđe. Ako imate dovoljno gvožđa u krvi, to znači da si jak i da si zdrav. One deca koja nemaju dovoljno gvožđa u krvi, uglavnom su bleda i nisu mnogo jaka. E pa cvekla ima puno, puno gvožđa u sebi i zato treba da se jede. Može da se... Rošu se. Bravo. Mogu da se jedu rendane ili mogu da se jedu kako još? U salati kao... Neće pržene. U salati kao turšija. I cveklu možemo da pijemo. Da li neko od vaših mama možda sprema vitaminsku bombu? Evo, moja tetka uzela od turšije sok i dala mi je da pijem. Bravo, i to je zdravo. Mama mi se mi sviđa. A Petre, šta misliš, baki i deke, da li vole da piju lekove?
Da. Pa ne vole, oni to piju, jako im se ne sviđa da bi bili zdravi, da bi nam što duže živjeli. Ali ovo je kroz... Znači, nekad moramo da pijemo nešto i što nema baš dobar ukus. Ja sam, kažem ovo stoje vremena, nije ukusno. Postoji jedan sok koji se zove vitaminska bomba. On se sprema od cvekle, od šargarete i od limuna. Šta mislite, zašto se zove on vitaminska bomba? Zato što ima vitamina. Tako, ima vitamina, puno u njemu i zdravi. Zamislite kad vi popijete čašu vitaminske bombe koja se sastoji od cvekle, šargarete i limuna, koji ima puno, gdje ima puno gvožđa, puno vitamina C i kad vi to ubacite u vaše telo, šta se dešava sa vitaminima? Onda... Šta radi bomba? Onda se boji sa bakterijama. Tako je, onda vitamini eksplodiraju u vašem telu i oni napadaju razne bakterije i viruse. Razne bakterije i viruse. I vaše telo se bori protiv bakterija i virusa kao pravi vojnik. I vi budete kakvi? Jaki. Jaki, kakvi još? Snažni. Zdravi, tako je. Snažni. Bravo. I kad dođu virusi i bakterije, oni ne mogu ni da vam priđu, zato što vi pijete vitaminske bombe, tako? Da. Osim voća i povrća, koje je to još hrana zdrava za vaše telo, koja čini vaše telo jačim, čvršćim, lepšim, a da nije grožđe? Da nije voće, da nije povrće? Ajde mislite malo. Da smo pričali malo pre, što to treba da pijemo da bi imali lepe zdrave zube? Mleko! A šta još? Mleko. Šta je još to belo? Ono što je belo ima puno belančevina u sebi, a sve belančevine... Jaje! Grade naše telo. Jaja, jogurt. Žumanac. Vanjak. Šta još? Šta je još belo? Si? Si! Si, šta je još belo? Pavlaka. Pavlaka. Šta je još belo? Kač? Kačka. Kabar! Bravo! Znači sve to belo gradi naše, slušajte, sve to belo gradi naše telo. Znači i ulazi u našu kosu, sve to belo u stvari kad uđe u naš stomak, posle stomaka ulazi u našu kosu. Pa one devojčice koje vole da piju mnogo mleka i da piju mnogo jogurta imaju lepu dugu kosu, pa imaju lepe nokte, pa imaju lepu kožu i izgledaju mlađe, tako, pa i dečaci imaju jake kosti, pa kad se spuštaju petrin iz tobogan, pa kad padnu, onako kad se spuste lepo i kad padnu, oni se lepo dočekaju na noge, a ne na guzu, jer su im kosti čvrste, snažne, mišići su čvrsti i snažni, tako, jeli Petre? A zamisli kad ne bi pio mleko i kad ne bi jeo sira i kad ne bi jeo jaja, kosti bi ti bilo onako malo klinove, kao kod stare baki, kod stare deki, ti bi samo onako tup, na guzu. Ja stvarno pijem mleko i jogurt. Bravo, zato imaš da... Sa paštetom. Da, i sa paštetom. I zato mogu da napravim spagu da se pustim još šipke, da pustim ruke ovako, da pustim šipke. A dobro, nemoj baš da puštaš ruke, uvijek se može da ne padneš. Ne, a ja mogu! Čak sam se i ljuljio tako, sam trepidala. A ja mogu, da se spustim i samo da strčim i onda na šipke i u tenise. Eto vidite, i onda u baze da strčim, možda da ovaču i vidimo, ko se strčim, šićima i stomaka da lobozim. Onaj drugi basen. Bravo, možeš lepše da skačeš, tako je. I skočio sam u vis i ovako. Ali to je sve zato, znaš zašto Petra? Zato što imaš jake kosti i jake mišiće. I sad nam rastu novi zubi, mlečni se, Saša, menjaju, dolaze pravi zubići i oni će da budu lepi samo ako pijete puno mleka i jedete puno sireva. Jedete sve što je bilo. Evo moj jedan. Bravo. Eto vidiš Petra kako su ti lepi zubi. Osim toga, šta mi ješ? Ovo da bi pitanje. Pitanje. Ja ću mleka
mi je dobro što sam naučila da gledam pod vodom i da plivam pod vodom. Nije, to si zbog šargarete. Ali ne valja da se gleda pod vodom. Ali ja gledam. Znam, ali bolit će te oči. Ne, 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 ja sam mogu sve i gledam pod vodom. Možeš da gledaš pod vodom samo s naočarima. Ne, ja sam naočarima. Znam, ali to nije dobro. Ali nisam bolila. Ja sam jedno ugledala i pecala sam na oči. A ja vodom da se spustim niz tobogan, pa sad dođem na celaj i onda samo da skačem i da padnem u bazen. Znaš, jednom sam ja skinuo mišići i jednom veliki bazen tamo ima dva topa. I onda onaj na mišići ima onaj kruk. E, dobro. E, dobro. Sad mi kažite, Vuče, sad mi kažite osim onog što je belo, šta mislite i osim voća i povrća, šta je još bitno za naš rast? Šta to utiče još da bi mi zdravi bili i da bi zdravi rasli? Šta mi to jedemo? Kad god jedemo, uz ručak, doručak, jedemo šta? Hleb. Ali osim hleba mi jedemo neki beli hleb. Kažite mi, šta je ovo? Kukuruz. Kakva je boja ovaj kukuruz? Žut. Aha. Hoćete mi kažete zašto je bitan kukuruz, zašto su bitni kukuruz i žito, žitarice u našoj ishrani? Pa nije, ja sam jednom ljušta Kako se zove? Kukuruz. A ja u selu. Da li znate možda zašto je bitno da mi jedemo žitarice? Žitarice su... Šta sve spada u žitarice? Žito, žitarica, od koga se sprema? Hleb, kiflice, tako? Sva peciva se spremaju od žita, raži, ječma, imamo ovaj kukuruz, rekli smo beli i žuti. Da li znate šta se sprema i oko od belog kukuruza? Jeste jeli nekad kačanak možda? Da, ja. E, od belog kukuruza se sprema kačanak. Isto tako može i od žutog kukuruza. Šta se sprema još od kukuruza? Da li volite da jedete cilja na broju možda? Ja da! Da, i da li znate od čega se sprema broja? Da. Od čega, Staša? Od kukuruza. Kako mi još možemo da jedemo kukuruz? Da li je neko jeo vas pečen kukuruz? Ne. A da li je neko jeo kuvani kukuruz? Ja da. Epa tamo preko leta, kada kukuruz još ne bude ovako tvrd, kažite mamama i tatama da mogu da vam skuvaju kukuruz, da je seme jako mekano i jako je ukusno. Isto tako kad se kukuruz ispeče, Jovana, on isto tako može da bude lep i zdrav. E sad, da li ste nekad videli u prodavnici beli i crni hleb? Da. Šta mislite, koji je hleb zdraviji, beli ili crni? Beli. Ja jedno i crni. E pa Joko nije beli. Crni hleb, crni hleb se zove integralni hleb. Ja jedno i sa selim. E, znači, bravo. Znači imamo crni hleb. Ja da. Crni hleb je zdraviji od belog hleba zato što on u sebi ima mnogo više vitamina i ako se u tom hlebu stavi još i semenke kao što su laneno seme, kao što je suncokret, susam, znači on je još zdraviji zato što u sebi ima puno vitamina, nema samo ugljenih hidrata, šećera koji jesu bitni za naš rast i razvoj, nego ima Saša i neke vitamine koji su kao vitamin B bitni za naš mozak, tako. I osim toga postoji još jedna grupa hrane koja se zove meso. Meso je jako bitno za naš rast i razvoj. I koje su to vrste mesa koje mi treba da jedemo? Koje su najzdravije? Hajde, znate neko meso?
Ja znam, svinju pila. Svinjsko meso pileće. Čije? Kozije meso, kozije meso, bravo, to je jako zdravo meso. Jako je zdravo kozije mleko da se pije. I to sam pio. I jer ti se sviđa? Odlično je. Šta si rekla, Anđela, ti? I od kokoške. A pre toga, o? O kokoške. Kokoške, to je pileće meso ili kokošije meso? Da li ste čuli za ovce nekad, ovčije meso? A šta je to najzdravije? Koje je to meso najzdravije koje mi treba da jedemo? Meso. Dva puta nedeljno, ali dobro jednom može da prođe. Šta je to? Šta je to? Šta je ono što mi jedemo kao namaz ovde? Riba. Riba je najzdravije meso koje treba da se jede. I pogotovo morska riba. U konzervi, može i u konzervi. Hoćemo drugari da jedemo, jer vam se jutro sviđalo ono pita što ste jeli? Da, da. A? Koja pita, Petre, da si ti jeo? Pita krompiruša, tako, a? Sada ćete crtite izložbu zdrave hrane. Znači, crtat ćete sve ono o čemu smo pričali. Puna voća, puna povrća. Možete i jaja da crtate i ribu. I ovaj pileći batak ovdje. Ja ne znam.